Policijski čas je poslednja mera, nešto što svima para uši, ali bih voleo da svi zajedno shvatimo da to možemo da izbjegnemo veoma jednostavno ako prekinemo nepotrebne kontakte. Bez toga, posebno sada kada je virus ušao u porodicu, ne možemo da dobijemo bolji rezultat i smanjimo porast broja zaraženih. Možemo da ga nazovemo kako hoćemo, ali prekid kontakata je jedini lek za ovu situaciju, kaže Lončar. Molim vas, sve medije, ako možete da učestvujete u tome i da apelujete na ljude, bez toga, bez prekida kontakta, posebno sad kad je virus ušao u porodicu, mi ne možemo da dobijemo bolji rezultat i da smanjimo porast zaraženih. To je suština svega. Možemo da ga nazovemo kako god hoćete, prekid kontakta je jedini lek za ovu situaciju. Zdravstveni sistem trpi najveći pritisak i prilagođava se situaciji na dnevnom nivou. Klinike za pulmologiju i grudnu hirurgiju Kliničkog centra Srbije kao i Niška Banja ušle su u COVID sistem. Povećavanje bolničkih kapaciteta je nužnost, ali ne i rešenje za zaustavljanje epidemije. Negativne rekorde koje beležimo iz dana u dan moramo da zaustavimo van bolničkih krugova, kaže ministar zdravlja. Imamo dovoljno mesta u Nišu u privremenoj bolnici i dovoljno mesta u Kragujevcu u privremenoj bolnici i po unutrašnjosti u bolnicama imamo dovoljno mesta da prime COVID pacijenti. Problem je u Beogradu gde sami znate da već neko vreme pacijente koji moraju da ostanu na bolničkom lečenju u takvom sastanju prevozimo u druge gradove Srbije, s tim će se i nastaviti. Da bi ljudi razumeli šta nam je cilj, da svakom pacijentu koji zahteva bolničko lečenje da mu ga omogućimo. Ne možemo da kažemo da će to biti u Beogradu, ali biće adekvatno, bolje da bude adekvatno u nekom drugom mjestu i da dobije sve što je neophodno, nego da insistiramo da to bude ovdje. Svi privatnici mogu da rade u COVID sistemu, ali nam se niko do sada nije javio. S druge strane, mi ih ne uslovljavamo da oni to moraju da rade, kaže Lončar. Što se vakcine za sezonski grip tiče, ima je dovoljno i tro i četvorovalentne. Narednih dana stiže novi kontingent od 200.000 doza, a mi, poručuje ministar zdravlja, u ovom trenutku imamo obuhvat vakcinisanih za 30-40% veći nego prethodnih godina.